Da li sa porastom cena prodavnice brze hrane imaju manje posla i da li je to uopšte moguće, proverava naša Sofija Ostojić. Sofija, ima li gužve sad u dolini gladnih? Miro, mislim da ti najbolje znaš kao i ja, pošto si bila reporter i dolazila si sigurno sa kolegama ovde u pauzama između snimanja, pošto kada smo gladni, a nemamo vremena da ponesemo od kuće, mi dođemo u dolinu gladnih i naravno jedemo i onda idemo dalje na snimanje. Ovde uvek ima ljudi i uvek ima konstantne gužve. Naravno, zna se i posle provoda gde ćemo, odemo u dolinu gladnih da jedemo u 3-4 ujutru. I činjenica da je ovde najtraženija pljeskavica i popularna šiš ćevap, a potom i palačinke. E sada, nekada je cena šiš ćevapa bila oko 180 dinara. Sada se kreće između 280 i 450. Nekada ste palačinku sa eurokremom, plazmom i malinom, recimo, mogli da kupite za 200, sada to nije ispod 350 dinara. Takođe, poskupili su i kebab i kobasice koji se kreću između 330 i 350 dinara. Obično smo, kao što sam rekla, posle provoda jeli po parče pice, samo parče je nekada bilo 90 dinara, a sada je oko 250. Pljeskavice se kreću i do 400 dinara. Opet, oni koji ne vole pljeskavice ili ne žele ipak da se hrane malo zdravije, a nisu stigli kod kuće da spreme ručak, ovde takođe u ulici Dolini gladnih postoje i kuvana jela, što je možda isplatljivije jer u kuvano jelo spadaju meso ili riba, prilog i salata. I sve to možete dobiti za 400, oko 400 okvirno, nekada i do 500 dinara, tako da je možda bolje da se odlučite za te stvari. Ali svakako ovde u Dolini gladnih, iako su cene porasle, to ne menja činjenicu da ovde uvek ima ljudi i mislim da nikada porast cena neće promeniti ovu gužvu ovde. A šta je bolje? Da li kuvati kod kuće ili kupovati hranu i šta je od toga isplatljivije kada svaki dan to radite? Pogledajte u prilogu moje koleginice Katarine Manojlović. Verujem da većina vas voli da jede brzu hranu. Svakako je lepše kada ti neko drugi spremi, nema prljavih sudova, nema trošenja struje, ali s druge strane, nekako je lepše i kod kuće. Spremiš na način na koji ti želiš, jedeš sa porodicom. Ipak, pitamo se šta je isplativije. Danas ćemo to otkriti. Idemo prvo da kupimo meso. Ako biste pekli piletinu kod kuće, potrebno vam je ulje i suvi začin i naravno piletina. 200 grama piletine košta između 180 i 200 dinara. Zdravo! Zdravo! Koliko vam je belo meso? 380 dinara. 380 dinara. Može. Evo, izvolite. 200 grama belog mesa u fast foodu košta 380 dinara. Kada biste pravili kod kuće, morali biste da potrošite struju, da perete sudove, pa sad zavisi ko šta voli. Nama je ovako bilo lakše. Što mi se jede pizza? Šta mi je sve potrebno? Kvasac, brašno, šećer, so, šunka, kačkavalj, pečurke, origano i možda neka maslina. Ajde kupi. Kada biste pravili picu kod kuće, sastojci bi vas koštali. Brašno 85 dinara, kvasa 70 dinara, šunka 200 grama 200 dinara, kačkavalj 200 grama 350 dinara, pečurke 200 grama 110 dinara, origano 21 dinar, masline 100 grama 150 dinara. Konačni iznos je 986 dinara. Jedno parče pice košta 250 dinara, a ako biste hteli da kupite celu, morali biste da platite 1000 dinara. I ćao, hoćeš da pravimo palačinke večeras, a ja ću kupiti šta treba. Mleko, brašno, jaja, krem i mleveni keks. Važi, dogovoreno. Za palačinke potrebno vam je brašno 85 dinara, 6 jaja 170 dinara, mleko 1 litar 130 dinara, krem 400 grama 285 dinara, mleveni keks 300 grama 250 dinara. Konačni iznos je 920 dinara.
Kao što ste vidjeli, za pravljanje palačinki kod kuće potrebno vam je dosta sastojaka i vremena. Ali ukoliko želite da uštedite vreme i da sačuvate struju, jedna palačinka sa Nutellom plazmom košta 330 dinara. U svemu treba biti umeren, kuvati kod kuće, a ponekad i odmoriti pa pojesti nešto s nogu. Izbor je vaš. Visoke cene hrane su postale sve veći izazov za mnoge potrošače širom sveta, uključujući i našu zemlju. Da li imamo jasnu sliku o situaciji kada govorimo o porastu cena prehrambenih proizvoda, kako se nositi sa izazovom odlaska u kupovinu? Razgovaramo sada sa Dušanom Uzelcem, finansijskim savjetnikom i urednikom portala Kamatica. Dobrodošao u 150 minuta. Hvala na pozivu, dobar dan. Čuo si i našu koleginicu Sofiju, što kažu kad su pitanje cene u dolini gladnih i evo, ovaj simpatičan baš prilog. Ja sam gladneo. Ali si također prokomentarisao, ovo su cene kada kupujemo recimo za pitu i za palačinke. Pa da, ne možemo da kupimo, ne znam, 200 grama brašna za palačinke, moramo kupiti kilogram. Znači, ovo su kupovine u ambalaži. I onda možemo da pravimo više puta između ostalog. Ali je evidentno da su, kada je brza hrana, od kako su skočile generalno cene proizvoda i u prodavnicama, isto tako je došlo do skoka cena i kada je kupinju brza hrana. I kod kuće i na šalteru brze hrane mora to da se pripremi sa strujom. Eto, to je recimo osnovna, da kažem, namirnica, sastojak koji bez čega ne može da se napravi. Pa sad sve redom ostalo što kad poskupi struje, poskupi sve posle struje. Znači i sve što treba, što zahtjeva struju da se napravi isto i za gorivo. I to su u stvari, da kažem, poskupljenje je i kod kuće i u restoranu. Jeste, ali to je poskupljenje. Evo kad govorimo o brzoj hrani, ja sam se frapirala kad sam giros pre neki dan. Na kraju sam ga kupila. Mislim, i također pretpostavljam da to rade i svi ostali. Da u tom smislu nije došlo do pada, ali u smislu kupovine brze hrane. Giros je koštao 550 dinara. Nekad znam da je koštao 250-300. Yes. Parče pice 100-120. Sada košta i do 250. Znači, to je 50% se poskupilo ispada. Poskupilo je i tu se u stvari razvila ta industrija brze hrane. O tome se radi ovdje kod nas. Neće to da iščezne zato što se u stvari moramo samo da definišemo ko su korisnici te usluge. To su prosto i mi se kao zaposleni na poslu ponašamo drugačije. Drugačije su radne navike, duže smo na poslu, upravo ta brza hrana je praktična za skraćivanje perioda pripreme, pa je u stvari sa tom višom cenom plaćanja girosa, pljeskavice ili palačinke, u stvari mi kupujemo komfor ne spremanja, ne pranja suđa, ne razmišljanja o tome da li imamo namirnice u frižideru ili ne. I u stvari je to kako to treba gledati. Znači, mi sa tom cenom koja jeste viša kupujemo komfor koji nam donosi ta hrana. E sad, ko na tome samo isključivo živi, to je već onako drugo pitanje. Ponovno da, ali ajde da kažem neka pljeskavica, mislim, predstavlja, ajde da kažem, parče mesa, jedan konkretan obrok. Iako se to računa kao fast food hrane. I sad gledam, na primjer, odnos tih cene. Evo, rekli su nam u prilogu. Cene se kreću, ako je mala pljeskavica, sad ne znam koja je gramaža, 330 do 390, ajde zaokružujem na 400 dinara je sad taj jedan konkretan obrok. A koliko bi nas koštala ta ista pljeskavica, jer mi možemo da nam tempiramo kad odemo u prodavnicu, da kupimo baš ono koliko nam je potrebno i da dođemo i da napravimo. Ok, potrebno nam je vreme, struja. Da li nas izađe skuplje ili ne? Šta misliš? Pa ne izađe skuplje, mislim. Ali što je tu bitno da se napomena, a iščezlo iz ove priče, to je da nisu pljeskavice i meso i pizza isključiva ishrana. Neko hoće da pojede krompir i salatu i mislim, toga nema na brzoj hrani, zato što ceo model brze hrane je da nam proda nešto za 400 dinara. Oni kreću stvarno od toga. Znači, oni gledaju tu cifru koja je prihvatljiva kupcu i onda u tih 400 dinara oni ubace nešto što je prihvatljivo. Pa jeste, ali sve je poskupilo. Skupa su i gotova jela sad. Pa jesu, ali kako bih rekao, krompir, onako. Tu su se te potrošačke navike su promenile. Mislim, to je najbolje da na primjeru ajvara. Znači, pogledajte koliko je pre 5 godina ljudi i domaćica spremalo ajvar, koliko danas to radi. Znači, to se onako pomera se na onako neke radionice. Pomeraju se granice, a ispade ljudi se navikavaju. Nekako ti se čini da sad nedostaje taj bojkot od ranije, kada su tek počele da skaču cene?
ne znam, određenih proizvoda. Mi smo podložni industriji i to je ono što kao potrošačko društvo prosto onako polako, ali sigurno počinjemo da trošimo ono što su nas ubedili da treba da trošimo. I to je velika zamka, zato što to potroši novac. Na moć navike je čudo. Ali šta ćemo sa socijalno ugroženima, na primjer? U ekonomiji i u potrošnji to su druge kategorije. Znači, onaj ko može da zaradi za sebe, za njega je ova cijela prethodna priča. Onaj ko ne može da zaradi za sebe iz raznih razloga koji su socijalne prirode, su druga kategorija koja u stvari ne potpada pod ovu. Ali oni i tekako raspolažu i sa dinarom i sa kilogramom krompira i ne kupuju ga ni opranog, ni isteckanog, nego vjerojatno ga čak i gaje u bašti. Znači, to je ono što u stvari na kraju dana pravi razliku. O kako se isplati, na primjer, i to? Pa isplati se. Mislim, čim ga prodaju nama, znači da se isplati... Samo što nama koji živimo u ovim stambenim... To se dobro primetila. U gradu je način života potpuno drugačiji. I mi moramo sve da platimo. Mi nemamo ni komšiju koji ima, da kažem, paradajz pa da kupimo od njega, nego nam serviraju to na policama supermarketa. Da li je turski paradajz, grčki paradajz, da li dođe do srpskog, u sezoni već i dođe, verovatno. Ali to je ono što je, nažalost, nas u gradovima ograničenje. Da, moramo kupiti. Ali dobro, možemo da kupimo i od nekog seljaka, na primjer. Nešto što je domaće. E sad... To je dobro pitanje. Gde? Pa, uvek nekad neko nekog zna, na primjer. I da li u tom smislu to je jeftinije u odnosu na cenu tih istih proizvoda u prodavnicama u ovom trenutku? Da li to znaš? Pa ja mislim da jeste. Jeste. Ima i tu, kako bih rekao, i ta linija poverenja. Da znaš čovjeka koji je to pravio. Da znaš da baš nije onako industrijski to sejao i ono gajio samo da nabifla profit. Ako su sve te modifikovane sorte hrane su samo iz dva razloga. Da ga bude što veći prinos, zato su, da kažem, jabuke porasle, i da bude što lepše na oko. E, to sad onako uzima danak na dugi rok jer menja ono što je originalno, ali dobro je pitanje i to si odlično primetila, da li se isplati. Znači, kad bi gledali sve u novcima i kad bi gledali tako generički, paradajz se zove paradajzom zadnjih, ne znam nija koliko hiljada godina. Pa jesu. Ali zadnjih 20 godina su ga ukrstili ove sorte, neke industrijske, to je kora neka, mislim, to mora se ljušti. Pa šta jedemo mi danas? A još plaćamo više. Pa industrija, ovo što sam rekao malo čas, nismo ni svjesni koliko nam industrija ponudi, recimo, paradajz sad za 100 dinara, izmislio sam cenu, ali bude u sezoni i ta cena, a mi nismo svjesni da je to u stvari neka verzija nekog paradajza koji smo mi ranije jeli. Jeste, ali to je negdje stvari afinitete, da polazim od sebe. Naprimjer, ja ne pamtim kad sam kupila u prodavnici paradajz. Baš iz tog razloga, zato što deluje plastično. Zato kažem, nije pogrešno platiti isto ili skuplje od osobe za koju ste sigurni da ona to gaji. Zato što i tu je, ako ništa drugo, promenila je manje ruku, ako ništa drugo manje je putovalo, nije ubrano zeleno, recimo dosta voća i povrća se ubere zeleno da bi dospelo tek na police da sazri i da se prskaju usput hemija. Ajde, južno voće je već onako tradicionalno dolazi onako zeleno pa zri usput. I to su sve, kažem, industrijski trikovi da nam onako nas privole i mi kada taj paradajz plaćamo 100 dinara i kada dođe taj domaći onaj što miriše i sve ostalo, a plaćamo, a košta 200 dinara, mi smo ljuti na tu osobu. Ali kažem, sve je to... Da li smo mi skloni? Cena, kvaliteta koju plaćamo. Da idemo uz te, ajde da kažem, trikove industrije ili da se u tom smislu prilagođavamo ili se prilagođavamo tako što menjamo tu potrošačku korpu. Da li si primetio? Da li ima razlike u odnosu na pre 5 godina? Ima jednog i drugog. Ima jednog i drugog. I to sve zavisi prosto... Pogledajte na tim šalterima brze hrane. Nećete vidjeti nikog starijeg od 50-60 godina. Vrlo jednostavno. Znači, oni vole i kuvana jela kojih nema tim šalterima. Oni ne mogu im prodati, da kažem, nešto toliko skupo. Da kažem, pizza koju oni mogu da naprave ili je nisu željni ili znaju da je precenjena. I to je ono što je odgovor na pitanje da li se menja. Omladina voli brzu hranu, mislim, i kogod je
u nekim godinama onako mlađim, to je onako društveno zabavno, pa je i ishrana i zabava usput bude. I dobro, mislim, to se zna, međunarodni prosto faktori utiču na cene hrane kod nas. To Absolutno. Je negde međusobno sve uslovljeno. Pa da, mi smo u stvari deo globalnog tržišta. Ne možemo mi ovde da imamo nešto izolovano. Vrlo prosto, taj koji napravi paradajz ovde i hoće da ga proda za 200 dinara, a neko mu ponudi da otkupi po 300 i izveze, otići će tamo. Bilo bi lepo kad bi se sve uskladilo, i ekonomska ta stabilnost, a i skupoća, kad govorimo o skupoći cijena namirnica i platežna moć građana od države do države. Pa, teško je to očekivati, a da mi nešto ne uradimo. Znači, upravljanje budžetom kreće od nas samih. Znači, kad mi definišemo koliko imamo i zašto raspolažemo, onda će da se uklopi i cijena hrane. Ali ako nam taj budžet kada je zarada u pitanju ne raste, a rastu cene svega ostalog, do koje mere mi treba da se smanjimo? Pa to mora da ide do granice siromaštva. I sad kad kažem mora, zato što tad čovjek odluči ili da zarađuje više, i to je uvek na stolu. Znači, to jeste ovako nezahvalno reći, ali stvarno svima je, da kažem, opciono da izaberu nešto da će više zarađivati. Raditi još. Da ne unaprede svoje sposobnosti, da naplaćuju više svoj rad. I da li ti možeš da predvidiš budućnost u tom smislu, kada je cena hrane u pitanju? Da li može da dođe do stabilizacije ili nekada eventualno do pada? Mada ja ne znam, kada pogledam unazad, sve što je moglo je samo da stagnira i da opet skače. Konstantan je prinos hrane, ali uzmite u obzir da upravo cenama upravlja industrija i nikad neće pojeftiniti. Zato što će... Nikad neće pojeftiniti. Ništa pojeftiniti. Znači, može samo da stagnira jedno vreme i da opet ste rastu cene. To tako ide. Evo, vidite, unazad 10 godina. Zato sam ti pitala. Da li je nešto danas jeftinije nego što je bilo. Ali to je ekonomski model. Mislim, to je ekonomski model svih. Zato i kažem ovo, zarađujte više. Ako ne zarađujete sada, bar se opredelite u narednih 6 meseci, godinu dana, da se odvažite da zarađujete više. U protivnom, svi ti troškovi, kao što si rekla, će da vas pritiskaju do granice siromaštva. Drugo, imamo i šrinkflaciju, o tome smo pričali. To je sastavni deo ekonomskog modela. Smanjuje se gramaža namirnica, raste cena tih istih namirnica. I smanjuje se i vrednost novca. Ta inflacija smanjuje vrednost novca i onda automatski nema za nešto. Adaptira se. Da. Hvala najlepše što si bio gost. Nema na čemu.